Kakvi će biti odnosi Velike Britanije i Rusije nakon smene na prestolu Ujedinjenog kraljevstva? Da li Rusija ima i dostojnog zamenika kada dođe vreme da zameni i Vladimira Putina, koji već puni 70 godina? Ali pre svega, kakva je situacija na frontu nakon ovoga kontranapada Ukrajine? Govorimo sa novinarom Bojanom Bilbijom. Dobrodošli na Helmcast. Dobar dan, bolje vas našao. Pa evo, vi ste i živeli u Rusiji, jel tako, poznajete? Pre 30 godina, jes. Da, ali dosta ste i upoznali taj mentalitet. Da li Rusi gube bitke oko Harkova? Tu je i kontraudar u energetski sektor. O čemu se tu radi? Oko Harkova je od samog početka veoma ta teška, složena situacija bila na frontu. Ukrajinci su u više navrata, bar 2 puta pre ove situacije, potiskivali Ruse, čak su u jednom trenutku bili potisnuli skroz preko granice, pa su se Rusi vraćali, pa zauzimali, dakle tamo su stalno te ofanzive i kontraofanzive, a po meni osnovni razlog zašto je tamo takva dinamika, to je zbog toga što Rusima u ovoj fazi operacije to nije prioritetni pravac, kao što ni Kijev nije bio. I onda tu i nisu dovoljno snage. Njima je tu više za odvlačenje pažnje od Donbasa da moraju da brane taj harkovski pravac da bi smanjili odbranu u Donbasu gde je Rusija glavni pravac prodora. I onda ukoliko bi oni se odlučili da recimo skroz povuku trupe iz Harkova da ih prebace u Donbas, govorimo o Ukrajincima, onda bi Rusi prodrali više do Harkova, možda bi i Harkov na neki način ugrozili. Ne treba zaboraviti da i početkom te specijalne operacije zapravo Harkov bio jedno vreme u potpunom okruženju, ne usjetno koliko je to trajalo, nedelju, 2 ili 3. Svi putevi su bili blokirani, pa su onda deblokirani. Dakle, Kijev mora neprestano šalje nove snage da bi odagnao tu opasnost od Harkova, ali ako prebacuje snage na Harkov, onda je slabiji u Donbasu i obrnuto. Tako da je to je ta taktička igra koja se vodi. U ovoj konkretnoj situaciji koja se desila, ta takozvana kontraofanziva, ona je pre svega medijska, jer mi vidimo kolika je oduševljenje u zapadnoj javnosti, u zapadnim medijima, tim takozvanim kontraofanzivama, i da se to predstavlja kao otprilike kao da je Ukrajina već dobila rat, praktično da je već pred Moskvom zbog ovoga, pa se sad licitira tim hiljadama nekakvih kilometara i tako dalje. Međutim, smeću suma neke jednostavne stvari, da recimo ako je reč o 3000 kilometara, mada je pitanje da li je 3 ili koliko, recimo 3000 kvadratnih kilometara, da mi je to jedan kvadrat otprilike 50 puta 50 kilometara. Da to nije sad ne znam kolika teritorija, pa Ukrajina je velika ko 2 Nemačke, recimo, i sad zamislite kvadrat 50 puta 50 km, to je 3000 kvadratnih kilometara, ne znam, 6000 kvadratnih kilometara, to je, ne znam, koliko, 70 puta 70, dakle, reći o relativno malim prostorima, ali se to predstavlja kao velike pobjede. S tim što u ovoj situaciji treba biti potpuno jasan da je to, ako se uopšte može govoriti o pobjedi kad vi zauzmete neke potpuno porušene varošice, jer taj Balakleja i Izjum, to su gradići po 20.000 ljudi, to malo veće od Kučeva, recimo, ili ne znam sad kako bi uporedio sa čime, s tim što je to u ukrajinskim razmerama zaista malo, tamo su mnogo veći gradovi nego u Srbiji, odnosno, izvinite, Balakleja i Kupjansk su po 20.000, dok je Izjum bio oko 40.000 pre ovog rata, ali sad kad su oni ušli, tamo gotovo da nema nikoga, jer su svi izbjegli u Rusiji odavno, i u ovom poslednjem talasu. Ušli u prazne, razrušene gradove koji suštinski ne znače previše. Međutim, cena koju su morali da plate za to je ogromna. To se može što reći od Pirove pobjede, zato što samo za 3 dana, od 9. do 11. septembra, ukrajinski gubici u toj ofanzivi su bili 4.000 mrtvih i oko 8.000 ranjenih. Dakle, 12.000 izbačenih iz stroja su imali za samo 3 dana. A evo vidim da ako gledamo i dan, 2, 3 posle, to su sve gubici, svaki dan imaju od 600 do 800 mrtvih, nastavlja se, dakle, svaki dan ta dinamika praktično smrti
koja je započeta i ja ne znam o kakvim pobjedama tu može se govori, ako je glavni cilj svakog rata kod normalnih vojski je da se upravo sačuva ljudstvo. I to ono što Putin radi od samog početka. On čuva svoje ljude, nijedan život da ne bude ugrožen koji ne mora da bude. A ovde su prosto ljudi bačeni kao topovsko meso. Ja sam to nazvao da Zelenski plaća danak u krvi zapadu zapravo, za tu podršku, te silne milijarde, desetine milijardi dolara koje je dobio ta naoružanje. Evo sad je dobio 1,5 milijardu od Amerike za gas. Nije to poklon, to su sve krediti, to će sve generacije Ukrajinaca da otplaćuju. Ali je dobio... Ili Rusija? Neće Rusija sigurno to da plaća. Zašto bi Rusija plaćala Kad američke? tu... A pazite kako to funkcioniše. Vi imate proameričku marionetsku vlast u Kijevu i američku vladu u Vašingtonu. I onda oni između sebe, ja tebi, ti meni. Zašto bi Rusija učestvovala u tome. Tako da, na neki način, čak i ta ukrajinska država u jednom trenutku, čak i da pobede ili da ne znam šta da se desi, oni mogu da kažu bolje da ne postoji ova država jer ona je prezadužena, a ako država prestane da postoji, onda ti dugovi padaju u vodu. Ali nije ovde stvar u parama, imaju Amerikanci para, tih dolara mogu da im daju koliko god treba. I zamrznutih, izvinjavam se što... Mogu i od tih ruskih zamrznutih para. Nije stvar u novcu. Ovde je stvar u političkoj podršci za Zelenskog, koji gubi i u svojoj zemlji, jer njegovi građani gledaju, s tim što ne verujem da ćemo ovo doneti više popularnosti, mada on to predstavlja kao da je veliki vojskovođa, ali toliko mrtvih, tolika razaranja i pitanje je zbog čega on brani zemlju koju nije ni trebalo da bude napadnuta, da je ispoštovao Minske sporazume, sve bi bilo u redu. Danas bi Ukrajinci živeli u potpunom miru i u harmoniji na neki način sa Rusijom. Ali šta je ovde glavno? Ovde je glavno da je on, zašto sam rekao danak u krvi, ogroman pritisak mesecima, nedeljama i mesecima sa zapada, jer su oni tamo nestrpljivi i nervozni, da on pokrene tu kontraofanzivu da bi ovi zapadni lideri pred svojim javnim mnjenjem mogli da se opravdaju za te milijarde ili da, ako neko recimo u Engleskoj je imao, na primer, 200 funti mesečni račun za struju, zašto u ovom mesecu ima 800? Ljudima zapravo prosto nije jasno koju cenu oni plaćaju, zašto oni bi živeli lošije zbog nekakve slobode i demokratije navodne u Ukrajini. Znate, to može mesec, 2, 3, 5 da prođe ta priča, ali ako to postane stalno, ako to trajno stanje bude, ako padne taj životni standard, ako postane život teži, pitaće i ove zapadne lidere, šta vi to radite, koga vi to podržavate, zašto mi živimo lošije? Da bi se malo pariralo tome, morala bude neka pobeda, medijska makar u tim medijima, i oni su smislili ideju da sada tu oni izvedu tu ofanzivu oko Harkova ili oko Hersona, ali oko Hersona ne mogu, jer Herson to je kao na jednoj boci za pušač koji brani Krim. A u Harkovu nije takva situacija. U ovom trenutku Harkov nije na listi prioriteta ruske armije i oni su očigledno odabrali da udare baš tu i da plate užasnu jezivu cenu, taj danak u krvi da plate zapadu. I ne znam ako ste gledali one snimke, ono polje ravno kilometrima, samo tela leže ukrajinskih vojnika poginulih, kao Kosovska bitka izgleda, otprilike taj prizor, jezivo izgleda, i to je zapravo, to je ta cena koja je nemilosrdno plaćena. Dakle, on je znao da će to da se desi, govorimo o Zelenskom, i on je verovatno i upozorio na neki način te svoje mentore da će to da se desi, jer šta su radili Rusi? Oni nisu uopšte želeli da ulaze. To je čak i američki radio Slobodna Evropa, ima taj naslov, kaže, Rusi su samo izbegli bitku i otišli. Oni su zapravo, kad su videli da ovi napadaju u proporciji 1:8, dakle, prema mojim nekim procenama, ukrajinskih snage su samo na toj tački, recimo kod Izijuma ili Balakleje, zapravo, imali između 30 i 50 hiljada tu udarnu pesnicu, a da su Rusi, opet po mojim procenama, su negde imali između 4 i 6 svega hiljada odbrambenih snaga. Jer Putin od početka sa veoma malim snagama ide i tu je negde i jeste ta proporcija 1:6 do 1:8 ukupno gledano. Tako da su oni procenili prosto da su ovi odlučili da izginu tamo i oni su samo povukli, ali su angažovali maksimalno udarne helikoptere, avione, artiljeriju, sve one sisteme koji prže, koji ruše, i prosto kako su oni išli
po tim poljima, kako su napredovali, što u tenkovima, što i pešice, vidi se kako idu pešice, tu su i pokošeni bili, ali prosto tolika sila je nagrnula, recimo ako pretpostavimo da je to između 30 i 50 hiljada, recimo samo bilo tu fokusirano na tom pravcu, to je recimo jedna ili dve celokupne vojske Srbije, govorimo o ovom borbenom sastavu koji su pod oružjem. To je velika sila. Ozbiljni, pritom Ukrajinci nisu ni malo naivni borci. Tako su oni prosto povukli, ovde su ih izraketirali i sve, ali su morali da zauzmu te daleko iza svojih leđa neke rezervne strateške, ja verujem, u napred pripremljene pozicije i tu su stali i daljeg prodora nema, a ovi su, moram reći, nažalost, jer meni je prosto, ja ne mogu da likujem kada toliko omladine izgine, nažalost ostavili svoje kosti, pritom ta omladina koja gine, da budemo sa svim pošteni, to su obični ljudi, obični momci koji nisu mogli da izbegnu regrutaciju. Ne treba nikad zaboraviti da Ukrajina ratuje sa regrutima, sa mladićima, mada sad su podigli do 70 godina regrutnu granicu, što je negde i nehumano krajnje da ljude, seniore, penzionere do 70 godina. Do 70, to su podigli pre 2 ili 3 meseca. Pa kad su, znači, čak i starce, uslovno rečeno starije sugrađane love i ne smeju da izlaze ljudi iz kuće, ovo što čim izađe na ulicu, može biti vojna policija da ga vodi na front. A oni u punoj snazi, koji imaju političke veze, koji imaju novac, ili su već odavno otišli van zemlje, ili su nedodirljivi. Njih izvuku, njih ne mogu da regrutuju. I onda ostaje ta obična omladina, ti ljudi koji možda i veruju u te ideje Zelenskog, a verovatno i ne veruju, ali ne mogu da izbegnu, jer su kazne velike zatvorske kazne za takozvano to dezerterstvo. I onda imamo to. Dakle, oni su prosto bačeni pod rakete, pod udar, i da bi oni zauzeli 3 varošice i onako srušene i bez ljudi. Eto, to je najkraćem ta analiza, a zapravo iza svega toga stoji Zapad, kojim su neophodne te takozvane pobede, da bi mogli da ih propuste kroz svoje te medijske propagandne mašinerije i da to predstave kao ogromne prodore, da je Putin na kolenima, da je Rusiji došao kraj, ne bi li kupili još mesec, dva vremena da stvaraju tu iluziju, jer pre ili kasnije će se sve veoma jasno pokazati. Ja bih samo još jedan ugao bi samo želeo da dodam, o čemu sam i napomenuo kratko na početku, da Putin isključivo od početka ide samo sa specijalnim snagama i takozvanom žandarmerijom, odnosno ruskom gardom. To je kao kod nas žandarmerija. I klasični specijalci. Plus ova ekipa Wagner grupa, koji neki zovu plaćenici, a zapravo to je ta ruska jedna, kažemo, vojna kompanija, produžena ruka, na neki način, to su profesionalni, oni baš profesionalni borci gde podmeću glavu tamo gde neko ne bi ni mali prst stavio, oni podmeću glavu i Rusi su se oslonili dosta na njih, plus Kadirov, njegovi čečenski specijalci takođe. To su samo specijalci i to raznih nivoa. Pritom Rusi imaju još jedan sloj specijalaca, to su ove snage za specijalne operacije njihove, koji su učestvovali u krimskoj operaciji i u nekim drugima, u Siriji su bili veoma aktivni. To je neka rezerva koja, koliko ja vidim, nije u celini ovde zadejstvovana, nego oni se čuvaju, njih su najelitniji ruski specijalci. Koliko vidim, nisam siguran, moguće u nekim operacijama da učestvuju, ali nisu u ovom svakodnevnoj rutini. Najviše oslanjaju na tu rusku gardu, to je, kažem, kao žandarmerija, to i nije klasična vojska, plus na dobrovoljce iz Donbasa, zapravo tamo su isto već regrutovani, ali nema regruta iz Rusije. Nijedan nije angažovan. Ovo su samo ljudi po ugovoru, profesionalni vojnici, i to uglavnom birani od onih koji već imaju, koji su već prošli neka ratišta, dakle, te neke bolja ova vojska, zapravo najbolja, i oni su oslonjeni na tim. Zašto je to Putin uradio? A recimo, Ukrajinci su u startu išli sa 650.000. Zelenski govori da imaju 1.000.000, a ovde da li je to bilo u startu 70.000 Rusa, pa 100, 120, u kojim okvir nikad nisu javno obelodanjeni ti podaci, ali u tim okvirima se kreće. I sad je to oko 100.000 ruskih pripadnika na
ko zna koliko sad ima, kažem, Zelenski govorio o milion, ja bih pregovorio o nekih 700.000. Dakle, opet taj odnos 1:7, plus naravno ovi iz Donbasa. Ali veoma je velika disproporcija u odnosima snaga. Između ostalog, znači, dva su neka bitna razloga. Prvo, Putin je i sam govorio da ne želi da poveća, pitali su ga što ne angažujete više vojske, rekli su, a on je rekao, ali ako angažujemo više ljudi, bit će mnogo veći intenzitet borbi i kudikamo progresivno će rasti broj mrtvih, pre svega gubici će biti mnogo veći na ruskoj strani. Za sada oni nisu tako toliko veliki, mnogo su manji nego ukrajinski, ali bi bili mnogo veći ako bi krenuli te juriše sa ogromnim, prosto po sistemu velikih brojeva bilo bi mnogo više mrtvih, desetine hiljada više bi bilo tu. A druga je stvar zašto on to radi, to je negde, ja mislim, tako negde gledam, da on pokazuje NATO i Zapad u celini, da on u toj recimo razmeri 1:8 ili 1:6, da može da vodi ratne operacije van teritorije Rusije, dakle, u inostranstvu, uslovno rečeno, sa mnogo malobrojnijim trupama i čak nije ni zadejstvovao ni jednom, ni stratešku avijaciju, ni jedan strateški bombarder nije poleteo, a mi sećamo kako je kod nas bilo 99. godine, stalno su oni i B-2 i ne znam kako se sve zovu, stalno su iz Britanije leteli ka nama i bacali su non stop od prvog dana, od prve noći praktično. Ovde nikad ni jedan nije bio i nikad nije napao objekte infrastrukture sve do kada su ove elektrane stradale. To je prvi put da su bilo kakva infrastruktura, pa centar Kijeva je netaknut. Tamo diskoteke rade, omladina bogata, omladina uživa, druže se, pevaju, kao da rat ne postoji u Kijevu, zato što nijedna bomba nije pala. A da vidite, kad bi par raketa udarilo u recimo zgradu vlade, kao kod nas, ili u Generalštab, ili neki most kada bi bio pogođen u centru Kijeva, kako bi to drugačije, onda bi se u ratnu psihozu. On želi da pokaže Zapadu, što je donekle i logično. On može sa veoma malim snagama da drži pod kontrolom i veliku teritoriju i velike vojne grupacije. Vi ne zaboravite da je najveće dve armije su u Evropi britanska i turska, to su oko 300 i nešto hiljada ljudi, a Ukrajina je išla sa 700.000. Dakle, to su ogromne vojne sile koje on kontroliše praktično i nije ni čudo ako izgubi neku poziciju, to se posle vrati, ali sa neuporedivo manjim snagama on to radi i šalje poruku. Zamislite šta radim sa 100.000, vidite šta radim sa 100.000 ljudi, a zamislite da ih je 200, 300, 500, da ih je milion. A ima velike rezerve. Ima milion, sad je povećao za još 137.000 vojnika, to će biti preko 1.100.000 profesionalaca, samo profesionalna vojska. A regrutni potencijal je samo u prvom talasu, dakle, mislim za nedelju dana 5 miliona ljudi koji su prošli vojni rok. Dakle, to bi u prvom talasu mogao, a ukupni potencijal za Borisa, tačno mislim da je oko 16 miliona, ne držite me tu za reč. I to nisu ljudi do 70 godina, nego do 45. Dakle, ili do ne znam koliko, ukupno bi mogao, mislim, 15-16 miliona da ima tu punu armiju. Sad, kad on kaže, vidite šta radim sa 100.000 protiv najbrojnije armije Evrope, a zamislite da krene, ne mora nije miliona, nek 500.000, samo da upetostručim taj broj kako bi bilo. Naravno, to bi bilo pogibenije, izgibenije za same te ruske vojnike i bolje da se to ne desi. Međutim, ukoliko ove kontraofanzive se budu nastavljale, ukoliko bude primoran, ja sam siguran da će taj intenzitet biti značajno povećan sa ruske strane i tu onda više neće moći, ovo je u formi sve specijalne operacije, a ukoliko bi se objavio pravi rat, proglasio ratno stanje, ukoliko bi Rusija to uradila, onda bi to bila sasvim jedna druga priča. Jer činjenica je da je u Moskvi, u samoj Moskvi, u Lenjinu, Sankt Peterburgu, u drugim velika, niko nema pojma, ne osjeća rat. Ima gasa, ima nafte, ima hrane, ima para, plate su redovne, rublja ojačala, njihova kupovna moć je sada, dakle, mnogo veća. Ako, recimo, je nečija plata, na primer, neka najniža ili među nižim platama bila, na primer, $500 pre ove operacije, kada je rublja ojačala, sada je $800. Bez ikakvog pomeranja, jeste inflacija oko 10%, ali realno rublja ojačala i to je dalo tu jednu stabilnost i ljudima jednu sigurnost, tako da niko ne osjeća, nema te ratne neke panike za razliku od Ukrajine koja nema ni gasa, nema ni naftu, žito izvoze, to je očigledno deo paketa
mi vama te dolare i te rakete, ne znam šta im daju, one topove, haubice, višecevne raketne bacače, a vi nama žito. To je zapravo jedno što vi imate i to nam dajte i evo koliko već stotinjak brodova teško natovarenih žitom je već otišlo i gle čuda umesto u Afriku. Oni su govorili da Putin ne dozvoljava njima da isplove iz Odese i time izgladnjuje Afriku. Ne, samo jednu rečenicu ću reći, neću širiti priču. I onda je Putin rekao, pa dobro, nahranite tu gladnu Afriku. Međutim, od 86 brodova samo su 2 otišla u gladnu Afriku, a svi su otišli u situ Evropu. Tako da se još jednom pokazali to licemerje i dvostruki standardi. Da, i to sam mislio kasnije i o tome, ali prethodno, evo, usledio je nakon ovog kontranapada i ovih nekih navodno uspeha oko Harkova, Ukrajinaca... Ne, to jesu uspesi. I može se reći, samo i to su i herojski, da kažem, napori ratni, jer zaista ići u sigurnu smrt, to jeste neka vrsta heroizma, ali problem je sa time što su to uzaludne smrti, što je to pirova pobjeda. Dakle, ne treba odati ukrajinskoj strani priznanje, oni jesu postigli uspeh i jeste jedna vrsta heroizma, međutim uzaludnog. Znate, nije hero onaj ko uzaludno pogine, nego onaj ko pomogne svoje zemlji. Ovo, ja mislim, samo će gore učiniti svoje zemlji, jer tek sad Moskva neće stati. Da, ali usledio je i taj raketni udar po elektroenergetskom sistemu, jedan deo Ukrajine je bio u mraku. Zbog čega su se Rusi odlučili na taj korak? Da li se to može naslutiti? Da li su, eto, bili tako razbesneli se zbog ovog udara ili da pokažu snagu ili da, ne znam, ili osveta zbog napredovanja Ukrajinaca? Znate, mi kad ovako sedimo i pričamo i razmišljamo o tome i razmatramo, nama to liče neki YouTube rat ili Telegram rat, mi to gledamo po onim mrežama, neki kratki video, 10 sekundi, 20 sekundi i tako mi to doživljamo. A ovo je jedna ozbiljna geostrateška operacija koja nije ograničena samo na Ukrajinu, pa čak ni samo na Evropu. Ovo će imati ozbiljne posledice na čitav svet. I ovo će trajati dugo. Ovo će trajati dok se ne završi, dok se ne ostvare, kako oni uvek kažu iz Moskve, svi strateški ciljevi. Pa makar trajalo 20 godina, ili trajalo 2 godine, ili 3. I koliko bude te ofanzive, kontraofanzive ukrajinske, koliko budu, toliko će Rusi biti uporniji, kao što sam malo pre rekao, i to će dobijati taj intenzitet. Pritom ja lično ne verujem da Ukrajina sama po sebi, čak i u zapadnu pomoć, ima kapaciteta da se suviše dugo, zato su i krenuli na sve ili ništa u ovu ofanzivu na ove 3 varošice, zato što negde resursi se bliže kraju i prosto očajnički potez. Vidjet ćemo kad dođe zima, kako će da budu hrabri, bez gasa, bez struje. Oni su bar na struju računali i ova operacija sa ovim elektranama, raketiranjem. To su kalibri, vidio sam negde, znači ona glavna, ta kod Harkova, elektrana je sa 11 projektila pogođena. Dakle, nije to malo oštećenje, pa da to može da se brzo popravi. To je rušenje tih elektrana. Naravno, na taj način da one ipak mogu da se revitalizuju jednog dana, ali da to ne može da se uradi preko noći. I onda su oni uspeli nekako da to stave na noge u roku od 24 sata, a oni su onda opet, Rusi, ponovo, sledeće noći ponovo još jedan talas i sad ne znam na koji način. U svakom slučaju u Harkovu stoji metro, ljudi hodaju peške kroz tunele, stali vozovi odjednom, i oni su krenuli peške da idu. Sve je stalo, nema vode u tim. I to je prvi put da je za 6 meseci, za 200 dana, da je Rusija napala bilo kakvu infrastrukturu na teritoriji Ukrajine van zone borbenih dejstva. Izuzev donekle železnice, zbog transporta, naravno, da bi ustali transport tih eksploziva i svega ostalog, ali ovu vrstu infrastrukture, i ovo je bio opet samo kao jedan mala pokazna vežba, mislim da je 5 ili 6 manjih i većih tih elektrana izbačeno iz stroja, ali Ukrajina ima na desetine, na stotine, pretpostavljam, takvih objekata, manjih i većih. Nemojte da sumnjate da oni mogu, možda čak i u jednom nekom talasu, da ih sve počiste. Šta bi to donelo, kakvu humanitarnu katastrofu možemo zamisliti, ali opet kažem, kako vreme bude prolazilo, kako ulog bude rastao,
To uopšte nije isključeno i takve stvari će se vjerojatno dešavati. I opet, znači za sada nisu ni Kijev, ni Lavov, dakle to sedište tog ukrajinskog patriotizma, nacionalizma ili neonacizma, sad zavisi kako ko hoće da se izrazi, nisu za sada tamo, nisu ih ostavili u mraku, ali će ići polako, redom, dok se to ne bude ostvarilo. Prosto Rusija ima toliko iz tih strateških rezervi, snage i svega ostalog, da ona može ovaj rat godinama da vodi, za razliku od Ukrajine koja to ne može, i za razliku od Zapada, koji vidjet ćemo kolika je njegova otpornost da izdrži ovaj ekonomski stisak, jer ove godine su uspeli nešto da napune na skladišta, navodno do 70%, mada u slučaju totalne prekide isporuka gasa, pitanje da li je to dovoljno za mesec, 2 ili 2,5. Ali ajde, nešto bar imaju, ulaze s nekom rezervom. Ali u sledeću zimu ne mogu da uđu sa 70%, ako dođe do prekida isporuka. Ući će sa maksimalno 20-30, ono što mogu iz ostatka sveta, kroz one tankere i kroz sve, ali vi da biste punili skladišta, vi morate da prekinete potrošnju ili da smanjite, da svedete na petinu vašu potrošnju, da biste imali da punite ta skladišta. To su sve proračunate kombinacije, koliko, čega i kako. I ono što je najgore od svega, ne piše se ni nama dobro ako do svega toga dođe, jer mi dobijemo gas preko Evropske unije, NATO-a. Ako oni ne budu imali, sigurno neće dati ni nama da se mi baškarimo ovde u gasu, da zagrevamo stanove do 25 stepeni, a oni da sede na 19 ili na 14, ili da budu potpuno bez grejanja. Dakle, znamo već koliko su to ljudi puni altruizma i koliko su spremni da pomognu drugima. Naprotiv, dakle, uzet će sve sebi i uzet će i hranu, uzet će sve. Poštovani prijatelji, mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja Pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju. Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim novim i kvalitetnim sadržajem. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup, nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja. Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. Da, to je pošto su inače iz Evropske unije najavljivali uvoz ukrajinske struje, pa evo ako im se ovo bude dešavalo sa elektranama, i mi ćemo biti u problemu jer će skočiti cena struje, a već smo to u minusu sa električnom energijom, to je tačno. Međutim... Zelenski je obećao Poljacima da će im izvesti struju, jer oni imaju tamo deficit, a on ima moćne, još iz sovjetskog vremena, nuklearne elektrane i sve druge, razne vrste, i hidro, i sve termo, na ugalj i sve, i oni su dosta proizvodili. Međutim, evo ovih 5-6 većih je izgubio objekata i on više ne može ni svoje potrebe da pokrije, iako je formalno još uvek leto, čak ni formalno, kalendarski nije došla jesen. A gde je jesen, a gde je zima, a gde je minus 20, tamo ipak Ukrajina je hladna zemlja i dovoljno je 10-20 raketa da dobije svake nedelje po tim elektranama i nema struje, nema ničega. A mi znamo da smo mi to sve imali za vreme NATO bombardovanja, plus rafinerije, plus sve druge te strateške fabrike koje su bilo šta proizvodile, plus one grafitne bombe koje su pravile kratak spoj. Dakle, ne može se, a mi smo imali tu situaciju da je to bilo u proleći, relativno toplo vreme, a na minus 20, to će biti totalni kolaps. Da, plus eto i Zaporožje, nuklearna elektrana je ugašena, sad je poslednji reaktor ugašen i to je isto takođe problem za taj elektroenergetski sistem. Iako... Ona radi, samo ne proizvodi struju, ne može se ugasi. Nije to auto, pak se ugasi motor, on radi, reaktor samo u takozvanom hladnom radu, gde proizvodi mnogo manje zagrevanje i može lakše da se hladi. To je sada havarijska situacija i ako bi radio na punom kapacitetu,
a bilo šta da se desi, to bi nešto da se pokvari, automobilski, jako brzo bi se došlo do pregrevanja, slično kao u Černobilu bi se desilo, a u tom hladnom modu može mnogo duže da izdrži ukoliko bi došlo do neke havarije, ne bi se tom brzinom naglo pregreo. A reaktori rade, ne mogu se ugasi. Ali eto, mala digresija, kad smo pomenuli Černobil, šta se tamo, kada se to desilo? Ja ne znam, eto, kakve su posledice, to je jako blizu i Kijeva, na uopšte stanovništvo, na zdravlje, da li je ta radijacija, koliko je to uticalo, da li su pogođeni bili u tom smislu, u tom periodu, tada kada se desio Černobil. Pa kako ne, Kijev, pa i Minsk. Šta je zemlje, to je bilo... Da li je bilo mrtvih od radijacije i svega toga? Da, bilo je, kako ne. To je bilo, ako se ja dobro sećam, 26. april 86. godine, ako se dobro sećam. A kroz 5 dana je bila prvomajska parada. Prvomajske proslave u socijalizmu, komunizmu se to jako slavilo, to su bili narodne šetnje, proslave, milioni ljudi na ulicama i oni su, sovjetska vlast, tada je Gorbačov bio lider, oni su to slavili i u Kijevu i u Minsku, a radijacija je divljala. Oni su te cene života platili, pre svega kroz povećanje malignih bolesti, to je enormno skočilo i u Ukrajini i u tom delu jednom Belorusije, ali pre svega taj deo oko Kijeva i severno. A neposredno je stradalo više desetina tih takozvanih likvidatora, dakle to su ljudi koji su sebe žrtvovali, koji su bukvalno uskočili u taj reaktor, pun radijacije, zavrnuli tamo gde šta treba i umrli bukvalno u roku od 24 do 48 sati, prosto su pržila ih radijacija, ali mnogo više tih likvidatora, njih je bilo tamo na hiljade. Ja ne znam, vjerojatno i najveći deo tih likvidatora je preminuo u nekom srednjem roku od tih posledica. Na stotine su u jednom roku od nekoliko meseci ili par godina, ali niko od njih nije ostao zdrav 100%. Da. To su takođe žrtvovani ljudi, ali je to za dobrobit mnogo šire zajednice, to su heroji na neki način, zapravo na svaki način, pogotovo ovi koji su skočili bukvalno da to prosto prvu da pokriju, jer to bi bilo 10 puta više radijacije ukupno gledano, da nisu odmah, makar to improvizovano zatvorili, da to ne ide u atmosferu u toj meri. To je tek sanirano s pomoć, mislim, Evropske unije, da su sanirali pre jedno 10 godina, su izgradili onaj najkvalitetniji sarkofag, ali kada je to sad već relativno bezopasno postalo, ali sad je to stavljen taj sarkofag, međutim taj sarkofag ima rok trajanja, ne znam da li 30-40 godina, mora se održava, to je jedna velika katastrofa i to je Sovjetskom savezu, to je razorilo zapravo Sovjetski savez i u pogledu imidža i u pogledu podrilo je poverenje građana u svoje rukovodstvo, tim pre što su krili oko nedelju dana da se to dešava, što nisu mogli to ni da spreče, ni posle da to na pravi način saniraju, da ne curi više ta radijacija. I postoje, naravno, teorije da su to zapravo iza toga svega, da se to nije desilo ni slučajno, ni se napio tamo neki čuvar, nego da iza toga da je to jedna specijalna operacija zapadnih službi, koja je izvedena u pravi čas, pod navodnicima u pravi čas, kada je Sovjetski savez već bio pokleknuo, kada su cene nafte bile na istorijskom minimumu, kada su prihodi bili na minimumu, kada je u Afganistanu došlo posle 6 godina, 7 praktično, kada su se zaglibili tamo u Afganistanu, i onda je došlo to, dakle, i to je bio maltene poslednji taj ekser u kovčeg Sovjetskog saveza i da Gorbačov praktično da ta država nije mogla prosto da opstane iz mnogo tih razloga. To je bio stravičan udar. Da se vratimo opet na sadašnjost. Navodi se da je Putin smenio generala Romana Berdnikova nakon ovog kontraudara Ukrajine. Da li je to tačno i da li bi to bio uzrok ako je tačno? Ne znam, ne bih to komentarisao. Ima puno takvih malo neproverenih. Nemam te informacije. Znam samo da čak i u zemljama poput naše se promene raznih funkcionera na raznim mestima
mirnodopsko vreme i u vojsci i u ministarstvu odbrane dešavaju relativno pomeranja određena kadrovska, a kamoli u sred vojne operacije, dakle, i to u ruskoj armiji gde imate, zaboravio sam tačno koliko imaju, ja mislim, 1000, opet ne držite reč, mislim imaju preko 1000 generala, 1000 generala, ako ne i više. Dakle, to je ogroman sistem gde su te promene, ako neko, a pogotovo ako bi neko bio, ako negde neki šraf zakazao, ali kažem, ne bih ja izvodio takve zaključke, jer vi možete zameniti 100 generala, 500, ali to ne znači će ovi posle njih da budu bolji. A zašto ste uopšte stavljali nekoga ako ne valja? Tako da ostavimo to, to su već neke finese, ali ovo nije mogo niko da zaustavi. To treba da bude potpuno jasno. Možda su mogli bolje da se na neki način suprostave ili nešto bolje da urade, ali ovaj ukrajinski napad nije mogo niko da zaustavi bez ozbiljne sile koje bi stala. Takve sile nije bilo. Oni su tek posle nešto dovlačili Rusiji. Tek nakon 24 sata su počeli da prebacuju na taj deo fronta neka pojačanja, ali ta pojačanja se mere stotinama ljudi, a ne stotinama hiljada, da bi mogli da zaustave. Ipak su ovi krenuli sve ili ništa kao kamikaze. I mnogo je mudrije bilo samo promeniti lokaciju, sačuvati svaki mogući život i ovo što su radili ovom taktičkom avijacijom, bombarderima praktično i malim taktičkim su ih prosto ravnali sa zemljom i naravno napustili su te pozicije, to nije sporno. Odnosno, uhvatili su ih u pokretu. U samom pokretu. Ima i onih teorija, i to je ozbiljni neki i ruski generali i analitičari ističu navodno da je to bio zapravo strateški manevar ruski, jer nikako nisu mogli da ih izvuku iz, recimo, Harkova, te trupe, da izađu na čistac, a nisu želi da ruše Harkov. Znate kako su radili u Siriji, recimo Rusija, Alepo konkretno, najbolji primjer, pa ili Grozni u Čečenskom ratu, drugom Čečenskom ratu, to su Putinove, on tako zauzima gradove. On ne ide na juriš nikad, i ovde nijedan juriš praktično nije bio, nego on opkoli određenu teritoriju, ostavi jedan koridor za izlazak i daje određene rokove, ultimatume za izlazak, ko želi da izađu, pre svega žene i deca i ti, ali i sami ti bojovnici mogu da izađu sa oružjem u prvoj fazi, mogu sa oružjem da izađu, u drugoj fazi više ne mogu sa oružjem, nego postoje neki kontrolni punktovi gde moraju biti razoruženi i u trećoj fazi, naravno, kada izađe kogod je hteo i mogao, onda se zatvara taj obruč, mada i dalje ostavi određenu traku gde može da se prođe, ali onda kreće prosto... Civila, da. I oni koji se predomisle u samom finišu, ali oni bivaju već i uhapšeni i tako suđeni i tako dalje, ali mogu da izađu i dalje. Ali ovo ostalo se sve sruši. Nema juriša, samo se artiljerijski, cigla po cigla se prosto poruši. To je lepo urađeno. Ostavljena samo ona citadela, ona istorijski deo grada, stari onaj od pre 500 i 1000 godina, a ovo je sve srušeno. Sve ove zgrade što su izgrađene u poslednjih 100 godina, to nijedna nije ostalo u Alepu. U Groznom, u Čečeni, sve je srušeno. I ceo grad je izgrađen iz početka. Da ne bi ginuli ljudi. Putin ima tu ratnu vojnu filozofiju, da ne ginu ljudi, njegovi pre svega, na to se misli, ali i drugi da ne ginu bez preke potrebe. I sve je to išlo sporo. Ne zaboravimo da je sirijska operacija, Sirija je mnogo manja zemlja i mnogo manji protivnik i 2 godine je trajala aktivna faza. I danas tamo neke male čarke postoje oružane, ali recimo Palmira je 2 puta osvajana i tako dalje, i 2 godine je trajala ta aktivna faza vojne operacije. I svi su je pitali, a zašto Putin ne pošle 500.000 vojnika? On je ratovao sa 5.000 ljudi otprilike u Siriji i sa najvećoj toj, kada je bio najviše broj aviona, imao oko 70, a realno je sa 30-40 aviona pravio te operacije i helikoptera, ukupno. Pa onda je bilo napad na bazu, pa je Hmejmim, pa je onda poslao S-300, on je rekao, pošaljite S-300, onda mu je Šojgu rekao, pa nećemo S-300, da je S-400, ipak je moderni, pošalji, kaže S-400. Dakle, oni idu potpuno, to je neka čudna ruska vojna, ta neka filozofija, sve polako, sve lagano, međutim, u Siriji šta je posledica, posle 2 godine, zapravo, realno je trajala ta operacija oko 5 godina, ali ta najaktivnija faza 2 godine. To je svega nekih, dužnom linijom, možda 400-500 kilometara, i to ne znam koliko Ukrajina, mnogo veće bojište.
ima preko 1000 kilometara linija fronta, da nema terorističke države, više islamske države, ona je apsolutno uništena. Evo, kad ste čuli da postoji uopšte islamska država? A seća se kako su klali Grkljane, čupali i tako dalje, nema. Gotovo, eliminisala je Rusija. Tu silnu, moćnu, kalifat, kako se to zvao, Al-Baghdadi i ne znam kakve izmišljotine, da je to strah i trepet, seća se Pariza, Londona, zaboravio sam gde su sve ubijali, islamska država, jezivo, ne može niko da se uprosti. Došli Rusi i rašistili stvar za 2 godine. Da. A pritom Rusija uspostavlja dobre odnose sa muslimanskim zemljama. Više neko dobre i liderske odnose na Bliskom istoku. Čak i Erdogan, koji je vrlo tvrdi i svojeglav, da kažem, ili samostalan političar, mora da prizna Putina ipak kao nekog starijeg brata. Ma koliko mu to bilo neprijatno, ma koliko to ne bilo u nekoj turskoj tradiciji, njemu lično to ne prijela, ali on mora makar malo da prizna da je Putin ipak predstavlja veću silu, ali jednu efikasnu silu. I sad Rusija kontroliše tamo praktično 85% Sirije, sad i dalje sa nekih 5000 ljudi, 7, ne znam koliko ih ima, sa veoma, i stalno demonstrira to, sa veoma malim snagama, ali odabranih ljudi, može da kontroliše velike teritorije, da eliminiše velike te ale opasne i tako dalje. I on to tako radi i štedi pre svega svoje ljude. Zaboravio sam koji je broj poginulih u čitavoj sirijskoj operaciji. Ne bi volao da pogrešim, ali mislim da je da li 700 ili 1700, mislim da je oko 700 ljudi ukupno poginulo za to od 2015. do danas. Dakle, za 7 godina, a počistili su tamo sve praktično preorali. Naravno, oslanjajući se na lokalne snage, to je ta sirijska narodna armija, kao što i ovde snage iz Donbasa se oslanjaju na njih, da pre svega ljudi iz Donbasa sami sebe oslobađaju. Jer ovde je rat se vodi, to svi uvek mi zaboravimo. To je građanski rat u Ukrajini. Kijev je napao Donbas. A Lavov, zapadno-ukrajinski, gde govore sa svim drugim jezikom, to je razlika recimo slovenačkog i srpskog, Lavov je nagovorio Kijev da napadnu Donbas. I ovi ljudi iz Donbasa, na početku ih je bilo oko 7 miliona, posle palo na 5, sad ne znam da li ih ima 3-4 tamo koji žive, ali oni neće. Oni imaju pravo, oni su isto ljudska bića, imaju svoja prava. Imaju pravo da kažu u kakvoj državi hoće da žive, u kakvoj državi neće da žive. Znate, Albanci kad kažu da ne mogu da žive sa Srbima, na primer, a to odmah uzme i bombarduje Beograd. A ovde, pritom Albanci ne znam koliko je njih broj tamo, ne uporedio manje nego u Donbasu. A kad oni u Donbasu kažu da neće da žive sa ovim iz zapadne Ukrajine, koji su inače istorijski pristalice fašista, sarađivali su sa njima, dok su ovi istorijski bili na strani partizana i sovjetske armije. Kad kažu da neće žive sa njima, onda Kijev ima pravo da 8 godina ubija civile, besomučno, 14.000 civila je ubijeno. Ja sam izračunao negde, bilo zanimljiv taj podatak, to je oko 2800 dana. 8 godina, oko 2000, možda plus minus, ja sam ovako u glavi računao. Pa 14.000, 2000, to je otprilike 4,5 ubijena civila dnevno. I to prema podacima, nisu ruski podaci, nego podaci Ujedinjenih nacija i OEPS-a, jer su OEPS posmatrači bili tamo. Znači 4,5 civila dnevno u proseku. Naravno, nekad je to 14, a nekad 1. Ali vi imate u proseku, tokom 2800 dana, dakle svako jutro, 2800 jutra, kad se novine otvore, kad pogledate, ili ne li Bože neko da je stradao od bliskih, 4,5 civila. A od toga, recimo, da je bar svaki 3. dan, najmanje svaki 3. dan je ubijeno dete. Najmanje svaki 3. dan je dete ubijeno pod raketama, granatama, bombama, minobacačima. Dakle, 8 godina. Iz dana u dan, po 4,5 civila. Stalno, neprestano. Gde je tu pravda, bilo kako, Božija pravda? Oni predstavljaju kao pravoslavci, hrišćani, šta su oni? Ali da, ne govorimo samo sad o tim raketnim napadima, Donjack i ostalo, nego bilo je da su ubijali bukvalno ljude pojede mrak, kao u Harkovu i u drugim gradovima, pretpostavljam da jednostavno nestanu. I sad ih jede mrak
oni koji nisu uspeli pobjegnu, a ima ih na stotine, koji nisu uspeli iz raznih razloga. Koji su proruski. Kupijansk, ova Balakleja i Izjum, po nekoliko stotina ljudi, svi su pohapšeni i mnogi je pojao mrak, već pogotovo oni koji su otvoreno sarađivali. Ima jedan primer jednog čoveka kome je majka bila bolesna i prikovana za kraj, nisu mogli prosto, nisu stigli zapravo da se evakuišu, on je uhapšen i gubimo se svaki trag. A bio je nešto, radio je za administraciju tu prorusku koja se formirala, tako da su to jezive stvari, jezive su te odmazde. Sad, niko nije pošteđen, ne kažem da su i ubijeni od onih koji su ostali. Sjetimo se samo Oluje i Knina, kako je to bilo. Svi koji su praktično ostali u svojim kućama, uglavnom su reč o starcima, bilo koji nisu imali niti kud, niti su mogli, niti su bili u snazi da napuste svoje ognjišta. Ne znam koliko njih, ja mislim, skoro niko nije preživeo. I videli smo ove snimke, nedavno su obelodanjeni pre nekoliko nedelja, sam ih ja bar prvi put video, kako su te hrvatske snage se obračunavale sa tim preostalim civilima srpskim u Republici Srpskoj Krajini, kako su ih bukvalno likvidirali bez milosti na kućnom pragu, maltretirali, tukli kundacima, starce, starice, i to se sad dešava tamo. I sad neko će reći, ali eto, zašto je Putin to dozvolio? Pa šta je mogo da uradi? Kad ga udari 30 do 50 hiljada ljudi, šta je mogo da uradi? Naravno, mogao je da žrtvuje čitavu Rusiju, da pokrene talas neviđene mobilizacije, da pošalje omladinu, da izgine, kažem, na desetine hiljada ruske dece. Tako da nekad ti političari, teška srca, moraju da nose teške odluke, ali ono što je važno, i oni to stalno ističu Rusi, i to je ono što je kod njih, da kažem, odlika njihovog karaktera, oni stalno ističu da će svaki taj zločin pre ili kasnije biti procesuiran. Vrlo pedantno se vodi evidencija. Vidite kako su svi ovi iz Mariupolja, Azovci i ovi drugi, svima se sudi sada. Zašto? Zato što postoji evidencija praktično za svakog dosije, tačno se zna i prema svedočenjima njihovih kolega, saboraca, ali i prema objektivnim, imaju oni svoje saznanja ruske službe i tužilaštvo, tačno se zna ko je šta radio, ko je za šta odgovoran, ko je kad povuku oroz, ko je kad povuku zatvarač za top, za bilo šta, ko je negde klao, silovao, sve se zna po imenima i svima će sada biti suđeno. To sleduje i za one iz Odese što su palili ljude 2014. To će sledovati i svima drugim. Svako ko se ogrešio o zakon, vrlo precizno i vrlo pedantno se to ažuriraju ti spiskovi i svima će biti suđeno po imenice. To je jako bitno naglasiti. Dakle, njima se ne sudi kao grupi. To nije preki sud, nego je to apsolutno pravni proces utemeljen i sudi se imenima i prezimenima odgovornima za zločine, pa na neki način slično kao što je Haški tribunal sudio Srbima, samo ovog puta zasnovan na realnim podacima i na realnim zločinima, a ne samo na nekakvoj komandnoj odgovornosti po kojima su Srbi dobili hiljadu, ne znam koliko godina robije. Ovde će se suditi za svaki zločin. Referendum u Zaporožju trebalo je da se održi u septembru, pa se sad odlaže. Donjack i Lugansk su planirali za 4. novembar, što je interesantno, oni su najpre možda trebali, ali Oni su već imali jedan referendum. Da, za odvajanje, ali ovo je za pripajanje Rusiji. Dakle, sad pitanje da li čekaju da se i Donjeck zaokruži kao što se Lugansk teritorijalno zaokružio, ali izgleda da Ukrajina po svaku cenu gleda da spreči te referendume. Sad pitanje je ako se te oblasti pripoje Rusiji na referendumu, svaki dalji napad na njih bio bi napad na Rusiju. Da li je to u pitanju? A ima tu jedan međukorak, dakle, od trenutka kad oni su proglasili nezavisnost, pa recimo pripajanje Rusiji proglase, a postoji taj poslednji korak, a to je da Ruski parlament se o tome svemu izjasni, da prihvata njih u svoj sastav i na kraju da Putin to potpiše. Dakle, to pitanje je kojom dinamikom će sve ići i na koji način prosto će biti, ali ja mislim da je to neizbežno.
To je prije ili kasnije neizbežno. Nemoguće je vratiti se na staru Ukrajinu. To mislim da su opasne zablude. Oni koji sanjaju o staroj Ukrajini posle svega ovoga, posle sve ove krvi i svega, pre svega posle tih 14.000 civila u Donbasu ubijenih, mislim da oni rade u korist opasne destabilizacije u samoj Evropi, pa i u svetu. To neće proći bez posledica. Rusija nikad neće odustati od tih ciljeva, apsolutno nikad. Ili se promeni neka vlast, sad dođe neka revolucija ili nešto, to je moguće, kao 1917. Onda je Rusija napravila onaj separatni mir, izašla iz rata, to je moguće, oktobarska revolucija, to je, ali dok je ovaj car, Putin na vlasti, to se nikad neće desiti, ili neko od njegovih naslednika, koji je on, naravno, koji su iz njegove te linije. Ima ovi, pa Navalni, pa zašto, sad da napravimo taj skok, jednu malu digresiju, kako se sve, zašto se sve on dešavalo sa Navalnim, žrtva trovanja, navodno bojnim otrovom, pa ste oni popio navodno bojni otrov koji je predviđen za likvidaciju 100.000, znači za one svetske konflikte, gde na bojnom polju po 100.000 bude vojnika i za takve, da likvidiraju takve divizije, nisu divizije, to su grupe armija, da budu likvidirane, a on, eto, preživeo taj novičok, tako, mislim, to je neozbiljno, to je krajnje neozbiljno i smešno, da je nekog htio da ga likvidira, on bio bi likvidiran 1000 puta, na kraju krajeva nema šta njega da likvidiraju, nego sad u zatvoru trune. To je čovek koji je, mislim, dokazano se bavio kriminalnim radnjama, uzimao novac, dokazano je da je uzo $100.000, dokazano je prosto. Da ne ulazim sad u te detalje, postoje svedoci, više njih, čak ja mislim da je on sam priznao na neki način tu krivicu. Dakle, ne morate njega da ubijete i da od njega na taj način, i još gore da ga ne ubijete, ali napravite heroja od njega, čoveka koji je preživeo nuklearni rat u obračunu s Putinom, hemijski rat, Putinov otrov, ali eto, preživeo je, znate, to su više bajkovito da bi bilo ko ozbiljno to poverao, ali to se radi upravo zato da bi se formirala taj jedan talas, neki sloj, oni koji bi mogli da naprave tu revoluciju, taj prevrat, to je zapravo krajnji cilj. Naravno da ne mogu oni Rusiju da osvoje vojno, to je nemoguće, na kraju kraja Rusija bi reagovala, ima ona ozbiljnije sisteme za takve situacije. I ne samo nuklearne, a ima i ove nuklearne, a ne može biti osvojena na taj način, ali može biti osvojena iznutra. Ta tvrđava može iznutra biti rasturena i zato morate da imate, pa najmanje, kako kažu ti američki stručnjaci, najmanje 3% stanovništva, ali mora biti radikalno zadojeno tim idejama rušenja i onda im date sve što treba da im date, i oružje i novac, i napravite te tajne strukture i onda možete da pokušate da izvedete tu revoluciju. To je jedini način zapravo da se Rusija zaustavi. Kao 1917. godine istorija se ponavlja i sve te priče o demokratiji i tako dalje su naravno apsolutno naivne. Ne radi se to demokratskim putevima, nego krajnje nasilnim. I to smo prosto videli u istoriji, mi smo videli 2011. za malo da se desi nasilje i da dođe do nasilne promjene. Mislim, za malo, nije to bilo za malo, ali je za malo da dođe do otvorenog pokušaja, to sam teo da kažem. I videli smo da i 91. i 93. su bili ti tenkovi na ruskim ulicama, dakle, to se radi, nikakva to nije demokratija kad izvedete tenk ili ljude sa puškama. Dakle, to je i pokušavaju uporno već 30 godina da formiraju tu jednu prozapadnu, liberalnu struju, ali da je na taj način ojačaju da oni zauvek, na tome naglasak, zauvek preuzmu vlast i preuzmu sve poluge vlasti u svim obrazovnim strukturama, svuda, kulturi, naravno u aparatu sile, pa i u parlamentu, što je zapravo najteže narod, ni ruski, a vidimo i naš nešto nije previše sklon, da podržava takve snage koje nose tu vrstu ideologije neoliberalnu, to apsolutno retko gde postoje naravno zemlja, ali ovde u ovom nekom našem području pravoslavnom i istočnom nemaju popularnost. U Mađarskoj
negde srodni smo u tom smislu. Ne može to u Poljsku, dakle, postoje mnoge zemlje gde takva ideologija apsolutno ne može da prođe i to su uglavnom istorijski narodi. Ne treba sumnjati da su Mađari, Srbi, Poljaci, Rusi, da su to istorijski narodi i ono što je najsmešnije, i u Ukrajini je takva ista situacija. Ni tamo ljudi nisu za te neoliberalne ideje, nego su više orijentisani patriotski i nacionalna, i to se zloupotrebljava. I to se onda zloupotrebljava da se huškaju na Ruse i onda je to zlo se desi. Da, ali kad smo oko ovoga, dakle, Putin, rekli smo, puni 70 godina i sad to je jedan prirodan proces. Elizabeta je, jel tako, kraljica preminula, dakle mora doći do toga. Da li Rusi imaju nekoga, da li spremaju dostojnog naslednika, znači ne da bude neki Navalni ili tako neki Gari Kasparov, nego da bude neko ko može da nosi Rusiju istim putem, kao što je to radio i predsjednik Putin. Da li je potrebno da bude toliki autoritet kakav je bio Putin, ili možda ne mora, već neki sistem se napravi da jednostavno to bude i više ljudi koji mogu da se smenjuju, ali da nastave istim putem. Pa to je pitanje na koje bi ovi zapadni centri moći dali velike pare da znaju odgovor na sva te pitanje. Naravno da svakako nesumnjivo da postoje određeni krug tih naslednika. Da li sad postoji određeno ime, to mnogome zavisi i od toga kako je Putinova lična odluka, da li će se on kandidovati 24. godine za, može još 2 mandata. Da. Mislim, još 2 mandata, da. Još 2 mandata može, da, još 2 mandata može da se kandiduje za predsjednika. 2 šestogodišnje mandate, ili tako? 24. plus 12, 36. godine. Ako ja dobro računam, a mislim da dobro računam. Dakle, imao bi 86 godina. Da. 84 godine bi imao. U tom trenutku bi bio kao Biden danas. Toliko bi imao godina kada bi mu istekli ti mandati. Da, naravno, želimo mu dug život, treba i zdravlje da ga posluša. Hoću kažem, nije to nezamislivo da on ide na te mandate. Podršku svakako ima. On bi danas 80% osvojio. 70-80%. Znači, on bi to tuče u prvom krugu bez problema. I sad, da li postoje ti ljudi? Svakako da postoji. Postoje neka imena. Ja sad boš ne bih želeo da licitiram, jer mislim to krajnje pogrešno licitirati sa tim imenima. Razna imena su u igri. Kažem, ne bi u ovom trenutku nikoga nabrajao, jer pred svega je pitanje da li će on da se kandiduje. To je veliko pitanje. Čak ni tu ne bih licitirao, a da me ne bi iznadilo da on se ne kandiduje, ne bi se potpuno iznenadio tome, pogotovo ako bi imao vojnih uspeha ovih, ako bi završio ovo pitanje, onda bi on mogao da se penzioniše, a i ne bi ni morao, ali sve zavisi. Ovo je ispit, ovo je veliki ispit i za njega, i za Rusiju, i za čitavu Evropu, to ćemo vidjeti. Ali kada kažemo da on ima 70 godina, i pomenuli smo i kraljicu Elizabetu, da li ste obratili pažnju na to, da je kraljica Elizabeta II. Došla na vlast, dakle, krunisana 7 meseci prema što je Putin rodio. Znači, njena kruna je starija, njeno krunisana je 7 meseci pre Putinovog rođenja. Dakle, nije on star u tom smislu. Može se na neki način reći da je u najboljim godinama. Tito je od 88. godine živeo i vladao, dakle, su još oni, dakle, 18 godina stariji od Putina. Putin ovako je u relativno, baš s polja gledano, u tom nekoj formi pliva. Dakle, ne treba što je tome na taj način ni razmišljati, međutim, činjenica je da je i Putin izabrani naslednik i ja nisam siguran da je baš izabran u poslednjem danu ili poslednjem mesecu, da je tako Jeljcin, eto, nije imao koga pa njega. Ne, ja mislim da je to bio jedan planski proces, jer je Putin doveden još 95. ili 6. 4 godine pre
nego što je izabran za naslednika, je doveden u Moskvu iz Sankt Peterburga, gdje je bio zamjenik gradonačelnika. Doveden je u Moskvu, preuzeo najvažnije poluge u administraciji, odnosno u kabinetu predsjednika Jeljcina, video šta je država, naučio kako se upravlja, rukovodio mnogim stvarima u tom predsjedničkom administraciji, drugim rečima, rukovodio državom na neki način, samo na jednom tom nižem nivou, i onda FSB preuzeo, pa vladu, pa na kraju i čitavu državu. I postoji taj čuveni snimak Jeljcinov, ne onaj od 31. decembra kada je podneo ostavku, nego iz septembra kada je imenovao, na iznenađenje svih, kada je imenovao Putina za premijera i svog naslednika, i svog čoveka, kada je objavio se neće kandidovati na izborima predsjedničkim Jeljcin i da će dati podršku Putinu na predsjedničkim. To je bilo ogroman šok. To je bilo u septembru 1999. godine. Nepoznat bio do tada Putin. Pa bio je direktor FSB-a. A ovdje ga stavio na čelo vlade i rekao da se on neće kandidovati za predsjednika, već da će se kandidovati Putin, da mu on daje svoju podršku. I on je tada rekao jednu rečenicu poznatu, čuvenu, i rekao je, ja sam siguran da je on dostojan da nas predvodi. On zna, on je siguran. Dakle, očigledno je to bio čovek sa kojim se računalo još mnogo ranije i sve te stepenike on prolazio. To su samo bili ispiti, testovi, međustanice, ta neka prolazna vremena njegova su merena kako se on snalazi u ovoj situaciji, u onoj situaciji, kako reaguje na pritiske, kako sve bio procenjivan. I ono što je više nego jasno da je Putin bio lider te, ili jedan od lidera te neke duboke države ruske i nekoliko godina pre nego što je čak možda i došao u Moskvu, čak možda i pre nekoliko godina pre nego što je i došao u Moskvu, a kada je bio direktor FSB-a, mislim da je on tu već polako počeo preuzima mnogo što u svoje ruke direktne uprave. Tako da ta kremljologija, takozvana, zato kažem, nikad ne pogode ti kremljolozi šta će biti. Nekad neko nešto i pogodi, naravno, ali realno Kremlj je pun iznenađenja, pun neočekivanih trikova, zavaravajućih radnji i tako dalje. Da. Dobro, da se ne vraćamo i u tu istoriju, mislili su da su postavili Lenjina, ali brzo je došao Staljin, iako je trebao Trocki i tako. Dali ste u 5 reči ste dali čitav opis, što ja govorio 5 minuta. Pa dobro, da, verovatno da, iako imaju nešto, to brzo se posle osujati. Ali, eto, britansku krunu je nasledio tada princ, sada već kralj Charles. Charles III. Charles III. Sad ima i neko pravoslavno poreklo po ocu. Da li će i to pravoslavlje uticati na promenu politike prema Rusiji ili neće? Kako vi to gledate? Postoji i ono da postoji i rivalitet između ruskog i grčkog pravoslavlja. Oni kontrolišu ipak vaseljansku patrijaršiju, a Rusija hoće da bude, kažu, treći Rim i tako. Znači, postoji neke rivalstvo. Znate šta, zašto se ispravio Charles III, Elizabeta II, ipak treba odati Englezima i Britancima veliko priznanje na toj tradiciji. Gdje je monarhija, pa i ruska imperija je pala kao imperija, kao carstvo, kao monarhija, a engleska nije. Engleska kruna opstaje. Zbog toga je to bitno, tako da, ali kako će sada Charles III sebe, kako će onda se ponašati, ćemo tek vidjeti, jer generalno, uprko svemu, uloga Britanije je u upadanju već 100 godina ili čak i nešto više, ali posle prvog, pa posle drugog svetskog rata, pa sad u poslednjoj fazi, pa sad s ovim računima za struju koji im stižu, vidjet ćemo kako će se time da se izbore. Dakle, nije im laka situacija, a mi možemo gledati tu nešto iza nas, kako ćemo mi u svemu tome
tadašnji princ Charles je dolazio u Beograd, išao on i na Svetu Goru, mislim da je u Hilandaru bio, zapravo siguran sam, išao u manastir Kovilj, to mu je bio glavni, zapravo, ja mislim da je glavni, viđao se on i ovde po Beogradu, ima sastanke, ali glavni mu je nekako cilj tog putovanja da ode u manastir Kovilj, baš odakle gde je bio naš patrijarh Porfirij, on je iz manastira Kovilj, tu je njegovo ishodišno mesto. I tu je, izvinjam se, Vladika čini mi se Irinej, da su tu mošti despota Stefana, a ne u Manasiji, zapravo. To je sad velika, mislim, ne bi ulazio sada. Pošto kažu, tamo je brat. Svašta nešto se priča o tom manastiru i da su tamo i nekakvi templari bili, svašta nešto ima. Zanimljiva je arhitektura samog manastira i ošte vezani za Svetog Savu, direktno taj manastir takođe. Mnogo toga ima misterija, ali on je otišao tamo, pio je, mislim, rakiju Medovaču ili neku drugu. Odlična im je, inače, rakija tamo, ko nije probao, neka proba, vrhunska rakija, vino, mislim da imaju, sve imaju. Ali patrijarh Porfirij je odatle, to je njegov manastir, on je bio tamo starešina tog manastira, pa iguman, pa polako je išao dalje. I, dakle, mi imamo te veze sada sa njim i kroz pravoslavlja i kroz konkretno, on je bio ovde, dočekan je zaista kraljevski na svaki način ovde i to su te diplomatske, tako se vodi diplomatija, tako se vodi država, nekako gledate malo i unapred, svakako da se pretpostavljao da bi on mogao jednog dana da bude i kralj i ukazana mu je počast. Neće to mnogo pomoći, ali ako negde neke finese, nijanse budu o nečem odlučivale, svakako da će prevagnuti na našu stranu. A odnosi sa Rusijom, pa znate, realno, Amerika, svaka čast Americi, to je velika globalna imperija i sve, ali... Ja, samo ako nisam pogrešio, možda sam Koporin mislio manastira, ali... Kovilj. A za mošti. Ali dobro, tu sam, samo da se ispravim. Ima, ali i Kovilj je vrlo zanimljivo mesto. Da, i Kovilj je svakako, da. Ali realno, dve najtradicionalnije, stare supersile su evropske. U ovim našem delu sveta, to su upravo Engleska i Rusija. Ovi svi drugi su ili potonuli, ili nisu još, nije toliko vremena prošlo. Ovo su 1000-godišnje imperije na evropskom tlu, imperije. I obe su im bile imperije, ili su i danas, u kojima sunce nikad ne zalazi. Dakle, i to su velike, to je velika moć. I obe su nepokorene, sve ostale su pokoravane tokom svoje istorije. Ovde nikad neprijatelj nije, da kažem, pokorio čitavu ni Rusiju, ni Englesku. Tako da, i oni su stalno u nekim, ako posmatramo na tim periodima od više stotina godina u takvim ciklusima, njihovi odnosi stalno negde trepere između ljubavi i mržnje. Ako gledamo na 5 vekova ili na 10, iz faze divljenja u fazu želje da unište jedni druge, smatra se da je Engleska, Britanija, London, da je to najveći neprijatelj Rusije, tradicionalni, ali opet imamo primjere 2 svetska rata gde su bili najbliži saveznici, gde jedan bez drugog praktično ne bi mogli da opstanu. Tako da sve je to ta velika politika i kralj Charles III bi možda mogao da odigra neku pozitivnu ulogu, mada ja lično nisam siguran, možda i jeste, možda grešim, da je on, bar u ovom trenutku, lider takvog formata da može sam da preuzme sad neku odgovornost, ulogu, da on bude, ali recimo bio bi jako zanimljiv susret između njega i Putina, mislim da bi to bio i politički spektakl, ali da bi to bio i susret koji bi mogao da mnoge stvari promeni na areni, pod uslovom naravno da on ne abdicira umeđu vremenu, a i o tome se priča i da prenese vlast na sina, nisam siguran da će tako biti, ali ne bi to ni potpuno isključio, a onda sad mladi princ da vodi, da bude ta vrsta suverena, meni se čini da je premlad. Da.
ali u svakom slučaju... I da bi bila potrebna pomoć, da svakako ne bi odmah mogao da preuzme sve u svoje ruke. Mladi princ. I Liz Truss koja ne gaji baš neke simpatije prema Rusiji. Blago rečeno. Tako da, sad pitanje je, ako i bude uticaja kralja Charlesa III, koliko će vremena trebati, ako postoji ta neka želja da se tu uspostave bolji odnosi. Za Liz Truss će to ići jako teško. Da. I sa Borisom Johnsonom, koji čak ima i ruske krvi. Zašto je Boris, da? Pa da, ali ima i ruske krvi, ne znam koju tamo, koji postotak. Pa ništa nije uspelo. Vodi je antirusku politiku, a tek ona... Ma da, ajde, da ne kažemo nikad ne reci nikad, što bi rekao James Bond, ali ja sumnjam da u ovoj fazi može dođe do nekog poboljšanja. Naprotiv, ja verujem da nam tek predstoje neka pogoršanja odnosa između Rusije i Zapada, još veća pogoršanja, sve do tačke ulaska u otvoreni oružani sukob, što ja se nadam da se neće desiti. Nadam, ali ne mogu da baš kažem da verujem, ali se nadam. Jer ovo ide sve dalje i dalje. Na kraju krajeva NATO snage oličene u onoj akademiji Blackwater, one već otvoreno ratuju u Ukrajini, ubijaju ruske vojnike. Dakle, tu nema više ništa u rukavicama. Američko oružje i britansko ubija Ruse. Američke milijarde finansiraju one koji ubijaju Ruse. Pa verujem da i Rusi ubijaju ove američke plaćenike. I to je već sve ide mnogo predaleko. A da, ali ne samo to, nego kad ih zarobe, osuđuju ih na smrt, a sad da li su izvršene te smrtne kazne, ove koje su bile neke... Priča se da jesu. Priča se, mi nismo videli tela, nismo... Tako da... Dobro što bi mi videli tela. Smo videli telo Bin Ladena, pa nismo. Ili ja ne znam, tamo iz Iraka negde, ne moram mi se vidim. Dobro, Ramzan Kadyrov izjavljuje da je svrha vojne operacije borba za budućnost Rusije i njene moralne i duhovne vrednosti. Da li to znači da je to borba protiv sistema koji nameće Zapad, uključujući i našoj zemlji? Tako. Da, oni, Čečeni Ramzana Kadyrova, dakle ima i ova druga grupa Čečena, ali mnogo, kudikamo malo brojnija, koji su protiv i Kadyrova i Putina i Rusije i svega, koji su NATO Čečeni, ali ima mnogo brojnija i veća grupa koja vidi kako su Putin i Rusija podigli velelepni novi grad od Groznog i sve druge čečenske gradove obnovili i puteve izgradili. To je sad kao neka Švajcarska izgleda, previše liči na Švajcarsku nego na Rusiju, na primjer. Fantastično je to sve izgrađeno. Ti Kadirovljevi Čečeni oni su negde i tu religiozno i političku, tu neku doktrinu, pristalice su da muslimani i hrišćani treba da se drže zajedno. Postoji i u svetu ta ideologija među muslimanima, taj pravac. Ali ovde je baš izrazito izražen da budu saveznici, da se bore svuda zajedno. Kako oni kažu, oni očekuju takođe dolazak Isusa Hrista, drugi dolazak na zemlju, oni ga zovu Isa, i da je to za njih najveći dan kad se Isus Hrist dođe na zemlju, dakle nema tu, nastavljaju nikakvu dvosmislenu formulaciju i da samo zajedno muslimani i hrišćani mogu da pobede. To je ono što propagira i sam Kadyrov i svi njegovi ljudi i vi možete da čujete kako oni nazdravljaju zajedno, dakle i pravoslavni Rusi i svi drugi pravoslavci i muslimani, kako i imaju te uslike i u slavu Allaha, ali i u slavu Hrista, vrlo zanimljivo, i kako jedni drugi poštuju, međusobno poštuju svetinje jedni drugima, verske. To je negde dobar put za tu vrstu pomirenja. Ja bih volio recimo da na Balkanu vlade takvi odnosi. Da, to bi... Ne moramo baš sad da budemo, kao kažem, baš toliko možda bliski, ali bar pola od toga da imamo i sa Bošnjacima, pa i sa Albancima. Prosto svi bi živeli, prosto konačno bi te tenzije nekako nestale, splasnule, ali ovde se čini da ide obrnut proces. Ovde se zaoštravaju, ovde se
gura da se opet dohvatimo za vratove. Za recimo, i to je i razlika između tih ideologija, te zapadne i te Putinove. Putin smiruje, Putin gasi požare, pretvara neprijatelje u prijatelje, a zapadna ideologija, bar ovde na našem balkanskom tlu, ali vidimo i u Ukrajini, od prijatelja i braće razjedinjuje i pravi neprijatelje. Mi to vidimo, primjer, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Ja zaista, evo, više puta sam to rekao, nekim što može i ne sviđa što je govorim, baš me briga. Suštinske neke velike razlike između Srba i Bošnjaka, osim te verske, naravno, komponente, ali ovako, pogledajte ljude na ulici, kad ih vidite, to, čak i kad čujete da govore tim dijalektom, to je takav dijalekat što se govori u Sarajevu i u mnogim delima Srbije se čak govori. Dakle, to je isti narod, možete ga vidjeti kako god hoćete, to je isti jezik. On ima čitavu strukturu jezičku, identično, ne slično, identično, sve padeže, sve i to je isti jezik, isti narod i to su ljudi neki i među Bošnjacima koji znaju svoje srpske korene, apsolutno znaju do detalja čitavo porodično stablo, može se prati do srpskog pretka, mada oni kažu da se tu kao prekida taj trag, ali znaju i tog pretka. Kao što, dakle, i mi tačno znamo da smo zajedno iz kog nekog gnezda zajedno bili iznedreni. I umesto da pravimo ta prijateljstva, da radimo zajedno, da živimo zajedno, da to sve bude, potpali smo po taj uticaj, kad kažem mi, nisam siguran smo mi baš bili kolovođi u svemu tome, da je naša odgovornost najveća, ali je i naša. I potpali smo po taj uticaj i dozvolili da budemo zavađeni. I Rusima se to desilo, ali je Putin uspeo da to nekako objedini. Ima tamo 200 nacionalnosti u Rusiji. Sve ih je objedinio. I što se tiče same Rusije, velika je veličina ruskog naroda, nijedan narod nije niti kolonizovan u Rusiji, niti asimilovan. Postoje jako malo broj narodi koji broje svega nekoliko stotina, ja mislim, pripadnika, ali ih neko malo vode na dlanu drže i samo običaje da sačuvaju njihove, bilo šta, samo da imaju, da se zakite tim jednim bogatstvom. Niko nije istrebljen, nijedan genocid nije izvršen. Nikakvi indijanci ne postoje u Rusiji koji su istrebljeni. Imate sve, i oni imaju neka ta plemena ili narode koji liče malo na Eskime, indijance. Oni dan danas žive tamo, nisu u rezervatima, žive potpuno normalno i omogućeno im je da sačuvaju svoj identitet. To je velika stvar. Da, čak sam čitao da sad koji od tih naroda koriste u vojsci, da im budu vezisti, pričaju na svom jeziku. Tuvinci, to su Šojguovi, on je Tuvinac. Budisti, da, oni su budisti. Mada Šojgu se krsti kao pravoslavac, ali je rođen kao, rođen je da li je baš bio pravi budista, ali iz budističke porodice, iz budističke tradicije došao, ali sad se prihvatio tu, krsti se prosto čovek, ne znam kako to u budizmu, ali on je svakako deo pravoslavnog tog, ima taj deo pravoslavnog identiteta, a to su Tuvinci njegovi. To su ljudi, tamo je dosta razvijen taj kult medveda. To je centralni Sibir, odakle je Šojgu, to je Republika Tiva, ne znam kako se zove, kult medveda i tako dalje, znamo da je medved simbol Rusije, tako da ako su neki narod, ako su pravi Rusi, da tako kažemo, onda su to Tuvinci svakako. Da, ali imaju neki svoj jezik i korišćen je, naravno ima tu i dodatnih nekih šifri, ali sam jezik je nerazumljiv za presretanje tih... Pa teško, teško ćete zavrbovati nekog Tuvinca da vam dešifruje. Pogotovo u toj brzini, mislim, možete da nađete prevodijaca, ali ne možete ih imati na svakom mestu. Da. Po jednog Tuvinca da vam dešifruje. Kažu da su to isto ranije Amerikanci koristili indijance, neka plemena i tako. Da. Na sličan način. Ali evo, Kadirov takođe obećava još 10.000 vojnika, već je neka 1.000 i poslata za Ukrajinu i najavljuje da je brz ulazak u Odesu, znači za par meseci ili tako nešto. Mislim šta je, kad je reč o toj armiji Kadirova,
ova kontraofanziva koja se desila, kad su oni napali sa 8 puta brojnim snagama na ove Ruse koje su branili, oni su iskoristili trenutak kada je Kadirov posle 5 meseci poslao svoje vojnike na odmor. Oni su osvojili Severodonjeck, Lisičansk, Mariupolje, pre toga čitav niz tih osvajanja, pa i oni su i taj Izjum osvojili i tako dalje. I posle ne znam koliko tih osvojenih teritorija postoje te glavne trupe, znači tu prvu postava je Spotske, da kažemo, postoje ih je na odmor u Čečeniju mesec dana, da se kući vrate, da vide i decu i porodicu, i da se odmore prosto malo, da se rehabilituju, da se oporave, i to se desilo. Dakle, ta operacija, što nam govori da je bila planirana i čekao samo trenutak te neke smene straže da udari. Sad je on rekao da, pošto je odmarali na koliko nedelja, 2-3 nedelje su bili na odmoru, da ih sada ponovo vraća u igru, što samo dokazuje zapravo tu tezu s početka da Putin svoje vreme samo radi sa specijalnim snagama. Su sve specijalci. On ima, ne znam koliki je tačno broj, i još ovih koji najavljaju 10.000, to su sve specijalci, to nije obična vojska, regruti, oni neobučeni, pa ajmo, idemo masovno. Samo specijalci, ljudi sa ogromnim borbenim iskustvom, snažno motivisani, vrhunski opremljeni, dakle, koji znaju šta radi, koji znaju u šta se opuštaju i koji, naravno, imaju i određene nagrade za to, ugovore koje dobijaju i sve drugo, status u društvu, to su prava elita jednog naroda, pogotovo jednog takvog ratničkog naroda kakvi su Čečeni tradicionalno. Čečeni su ruske gurke, kao što Britanci imaju gurke, tako Rusi imaju Čečene. To je taj ratnički mentalitet, ratnički duh. Zato je to specijalna vojna operacija, zato što sve specijalci. Sve su specijalci, kada sam opisao na početku strukturu. Dakle, ta žandarmerija, pripadnici žandarmerije ruske garde, onda taj specnaz, takozvani, i ovi drugi, dakle, na tome se zasniva, nema čak ni ovih, čak i sada je doneti, da li je to na nivou zakona, mislim na nivou zakona je usvojeno da ne može čak i u budućnosti niko ko je manje od 4 meseca na obuci da ide na ratište. Po zakonu sad ne može. Ni ranije se to nije činilo, pogotovo, ali verovatno pripremajući se ili nagoveštavajući da bi moglo dođe do masovne sada već rekrutacije i do slanja, usvojili su taj zakon nedavno, da niko mora najmanje 4 meseca i to, kako sam ja dobro razumeo, mora uz njegovo odobrenje tog pripadnika. Može na silu da bude neko mobilisan i posle da gine. Kao što Ukrajinci, nažalost, radi, nego mora da ima... Van Rusije, mislim. Da, ali, tako, van Rusije. Ali oni koji odu i koji daju to odobrenje, oni će dobiti zaista visoke plate, mislim, 3 puta veće, možda i 4, olakšice za kredite, za stan i razne druge, dobit će svi one medalje odlikovanja učesnika specijalne vojne operacije, što pak taj status daje zapravo sve te velike povlastice doživotne, tako da mnogo toga se tu radi za te ljude, da bi se oni osjećali da ako se njima nešto desi, da bar njihove porodice budu na neki način zbrinute. $120.000, mislim da je obeštećenje za poginulog borca. Porodica dobije $120.000 evra. Da, u rubljama. Rublje je sad stabilnije od dolara. Da. I od evra, pogotovo. A da li ulazak u Odesu koji najavljuje Ramzan Kadirov, da li je to, eto, lepa želja da se to tako brzo desi, ili neka realna procena? To malo diže moral ili već do kraja godine, ajde da kažemo do kraja godine. Ima tu jednog i drugog, najavljivaju oni ulazak u Kijev, pamtimo i to, pa se to nije desilo, što ne znači da se neće desiti. Ova operacija će se svakako završiti u najmanju ruku u Odesi ili u Moskvi. Dakle, nema druge. I to što on najavljuje treba biti realan, i Ukrajinci to veoma dobro znaju, te čečenske trupe su zaista uterale strah u kosti
ukrajinskim borcima, praktično gde su oni bili. Delove je to, na početku to malo prepotentno, eto mi, Čečeni, idemo onako malo teatralno, međutim, realno gde su oni bili, sve je padalo, znači, pred njima, znači, nisu imali neuspešne delove operacije gde su oni učestvovali, tu je bilo uspeha puno. Sad, kako će dalje ići, treba da vidimo. Ja mislim da će, ono što se kaže, da će Zapad ratovati do poslednjeg Ukrajinca, svakako da hoće, i zato kažem, ne bi bilo nikakvo iznenađenje da ovaj rat potraje godinama. Da. Mnogo godina. Evo, pominjali ste ovo da oko izvoza žita, pa tu je sad problem, ukrajinsko žito se uglavnom izvozi što Rusija dopušta te koridore za izvoz ukrajinskog žita, međutim postoji žalbe i evo i Zaharova krivi Evropsku uniju i Borelja da ne može rusko žito koje je u stvari prioritetno namenjeno siromašnim, a zapravo i prijateljskim zemljama, ne može da prođe. Ko je za to kriv? Da li ima tu i deo do Turske koja drži Moreuz ili zaista sankcije Evropske unije? Eto, taj Borelj koji je Španac. Ima tu svega i svečega. Pre svega postoji ta činjenica da Rusija, to možete proverite, vidjet ćete da je 100% tačno, Rusija veliki deo tog žita ne prodaje, nego poklanja. Da, i u tome, da, možete. Jedan deo prodaje, ali veliki deo, mogu sad tačno kažem koliko prodaje, ali veliki deo poklanja najsiromašnijim i državama, pre svega u Africi, državama koje imaju tu prehrambenu krizu. I ona im to poklanja, to za Rusiju nisu prevelike neke novci, ali pre svega gradi svoj imidž i na neki način donekle i vezuje, stvara neke pozicije, dakle ne prodaje to za novac, nego možda neki ustupak traži, dakle ne uzima novac, besplatno se to žito deli. Postoji čitav niz primjera zemalja poslednjih, od kada je počelo... Pa evo sad napamet da kažem... Neke od zemalja koje su baš najsiromašnije. Pa ove siromašne, tipa Etiopije i tako, znači te zemlje, mislim da je baš Etiopija u pitanju, koja je pravoslavna, uzgled rečeno, ona sigurno dobija. Zaboravio sam da li je Eritreja, znači te zemlje gde je baš teška kriza, tu se isporuke vrši, tu mnogo veće isporuke nego ove koji stižu iz Ukrajine za novac. Kažem, 2 broda su, koliko ja znam, stigla samo ukrajinska, a Rusija, mislim, na 10 brodova poklonila to žito. Ali tu postoji jedna druga stvar. Rusija pre svega ima mnogo više žita od Ukrajine i mnogo veće kontingente za izvoz, od, ne znam, 2 do 5 ili 10 čak puta više za izvoz ima spremno. Ali ako Rusija nahrani te afričke zemlje, bilo za novac, bilo besplatno, Egipat je veliki uvoznik i tako dalje, ako ih Rusija nahrani, onda otpada taj argument o tome da ih mori glađu i da sprečavajući ukrajinske brodove koji zapravo ne idu uopšte u Afriku, nego idu u Evropu, onda Rusija može zaustaviti te brodove ukrajinske koji trebaju najviše Evropi, a ne baš njih briga za Afriku, i da zaustavi, kaže, ne treba vi ništa da snabdevate Afriku, mi smo već snabdeli, nisu više gladni, neka hvala. I da im izbije taj argument iz ruku i onda ne može žito da ide za Evropu. Jer postoje veliki logistički problemi da to žito ide drugim putem osim tim morskim. Razni razlozi zašto ona ide morskim putem i za Evropu i za Afriku. I zbog carina raznih. Ima raznih faktora, sad mnogo duga i komplikovana priča. To bi povećavalo cenu, da. Komplikovano, ovaj najjednostavniji način i tradicionalni način isporuke toga. I onda bi Rusija rekla, nema potrebe da vi isporučujete gladnoj Africi kad oni niti su gladni, niti im vi isporučujete. I onda zato se to sprečava na različite načine, a Turska je tu, Turska od početka igra jednu igru, onako malo balansira, pa malo koči Rusiju, pa malo podrži Rusiju, pa malo nešto kaže protiv Amerike, pa malo za Ameriku, pa malo za Ukrajinu, pa malo protiv Ukrajine, pa isporuči one bajraktare, dronove, one moćne ovim Ukrajincima, pa ne znam tamo šta nešto, najavi saradnju sa Rusijom u toj istoj oblasti. Tako da,
Tako da sve sad, međutim, realno, onaj ko realno kontroliše, ko može da zaustavi te brodove, to je Moskva, to je Putin, jer on ima te rakete na Krimu i ne može ništa da prođe ni kroz Bosfor, ni iz Ukrajine da izađe, niti u Rumuniji, bilo gde, celo Crno more je pod kontrolom tih raketa i oni apsolutno kontrolišu situaciju. I to što je on pustio tih 80 i nešto brodova da isplove ka Evropi, to je samo njegova dobra volja, ali opet vidimo, to se ne ceni. Oni smatraju da on mora da bude njihov poslušni neki pion, što on nikada više neće biti, ako ikada i bio. Sad, rekli ste, poklanjaju Rusi najsiromašnijih zemlja žito, ali ne samo to, oni su rekli da će besplatno isporučivati i veštačko đubrivo. Sad, da li je to jedan novi nivo svetskih odnosa? Ne znam da li se to ikad desilo u istoriji, da li, osim nešto bilateralno, ali ovo je sad već prema većem broju zemalja. Jedan kubik gasa, ili 1 litar nafte, ili 1 kilogram pšenice, ili kilogram veštačkog đubriva. U Rusiji košta, ima jednu cenu, a u nekim drugim zemljama, bilo kojoj drugoj zemlji da prima cenu veću 3, 5, 10, 20, 30 puta. Jer Rusija, isporučivši recimo jedan brod tog veštačkog đubriva ili žita ili tanker sa naftom ili ne znam šta, nju to ne košta mnogo. A onaj ko prima tu vrstu ili pomoći ili ako kupuje po jeftinijoj ceni, nižoj, s njega je to spas. Spas sa neba. A Rusiji to ne znači mnogo. Da u Rusiji svima toplo, svi se voze, dodaju gazu, daske, voze na 8000 obrte, teraju automobile, šalim se naravno, ali greju se na 23, 24, 5 stepeni, jedu beli hleb u neograničenim količinama, kifle, svega ima, ni u čemu ne oskudevaju, lože ugalj tamo gde treba, znači sve, imaju sve one metale, nemetale, sve što treba u Rusiji postoji čitava tablica Mendeljeva je tamo prisutna u ogromnim količinama. A ovi svi drugi, nešto im fali, a neki im fali sve. I onda kad on da to što nekome fali, bukvalno to je spas. Spašava im živote sa, recimo, veštačkim đubrivom. Mogu da im udvostruče prinos. A Rusiju to ne košta ništa. Da. Rusija je raskinula sad sa Japanom sporazum o olakšanoj poseti Kurilskim ostrvima. Sad usled sankcija Japana, to je odgovor Rusa i nije u pitanju suspenzija sporazuma, nego raskid. Šta to znači, koliko može da ide to zahlađenje odnosa Rusije i Japana, mada, kako smo čitali, japanski privrednici su i najmanje odustajali od poslova u Rusiji. Ne bih sad zaista otvarao, to je suviše velika tema odnosa Rusije i Japana, ali ja ću samo da kažem da ih 75 godina ih čekaju Rusiji da se potpišu ti sporazumi i nudili su im razne ustupke i bili su nadomak sporazuma i nikad nije taj sporazum postignut, zato što je Rusija jedini uslov Rusije da taj sporazum potpiše sa suverenim Japanom, a ne sa američkim vazalom Japanom. Šta to znači konkretno? To znači da ima, zaboravio sam koliko, najmanje 4 ogromne vojne baze američke u Americi, u Japanu, i da japanska vojska zavisi od američke vojske i da je opremljena potpuno 100%, mislim, američkim naoružanjem i da japanska politika zavisi u potpunosti od američke. I Rusija je tražila da to bude nezavisna zemlja, dakle da nema strane baze, i onda može svaka vrsta sporazuma se napravi između Rusije i Japana. I, međutim, došlo se dotle da praktično u japanskoj javnosti i deca, pogotovo mladi i omladina, oni uopšte ne znaju da su atomske bombe bacili Amerikanci. O tome se ne govori. Ne znaju. U najveći, možda 20% samo zna prema anketama, ili manje od 20% zna da su to bili Amerikanci, a više od 10 ili skoro 20, skoro jednak broj, sad već misli da su to Rusi učinili. Tolika je ta propaganda. Skoro je, nije baš jednak, ali skoro je jednak. Približava se, ali se približava.
Na kraju će biti više oni koji smatraju da su ih Rusi bombardovali. U javnosti, prosto ne znaju, ne krije se to, i onda oni kažu, ne može tako. Znači, jeste suvereni, pa pravimo ozbiljne sporazume, da su spremni da im otvore i nalazišta u Sibiru, razna, da im na neki način čak i ustupe prava korišćenja raznih nekih energenata i sve, da je bila ideja da se gradi veliki most između Rusije i Japana, dugačak 90 km, most, i da Japan konačno ne bude više ostrvska, nego malte ne kopnena sila, da ima most koji može da se pređe kolima iz Japana u Rusiju i onda dalje se napravi autoput praktično iz Tokija do Pariza, Berlina. To su te ideje velike, ali samo sa suverenim Japanom. Sa ovakvim Japanom će svi ugovori biti raskinuti. Eto, to liči na ovo što je pričao Srđan Perišić u našoj emisiji, da su jednostavno u Ukrajini ukinuli istoriju kao predmet u školama i da ovi ljudi, momci koji su mladi, vrlo mladi, zarobljeni, pošto im je ukinuta istorija, oni ne znaju čak ni da je Ukrajina bila deo Sovjetskog saveza, ne znaju da je postojao Sovjetski savez, a kamoli za carsku Rusiju. Eto, to je... Mladi Amerikanci ne znaju da su Rusi, recimo, učestvovali u Drugom svetskom ratu i bili pobednici. Oni misle da su oni bili poražena snaga, da su se proborili protiv njih. Da su oni borili protiv Rusa, nacista i tako dalje. Ali evo, ovo za Japance me jako iznenađuje, da ne znaju ko im je, ko je počinio taj genocid na... Znaju, što mlađi, to manje znaju. Ovi stariji naravno znaju, i zato što se o tome ne priča. To je tabu tema. To znači u školama da se ne uči. To bi to značilo, jer mora, ako je prošao tu lekciju u školi... Sad ne znam, nisam stručnjak za japanski obrazovni program, ali znam ove podatke da se to izbjegava. Vrlo obrazovani, inače, Japanci. Ali ovo ne znaju. U javnosti se o tome ne zna. Pitanje je ko je sad obrazovan, ima, nisu svi oni fakultetski obrazovani. Neko, znate, uči nešto u 3. razredu i zaboravi. Ali ovo su činjenice i sve više njih, tu je zapravo ta ironija. Sve više i veći broj onih koji smatraju da je Sovjetski savez bacio atomske bombe na Japan, među Japancima. Ovo je već, to je revizija istorije koja pa sve, ali to imamo u Evropi. Pa to imamo u Evropi. Taj proces revizije istorije, sve je okrenuto na glavački. Pa smatra se da su Hitler i Stalin zajedno zapravo okupirali Evropu. Ušte ovog trenutka ne želim da ulazim, to mnogo, ta priča o Molotov, Ribbentrop i tako dalje, to je mnogo dugačka priča, možda nekad, ako budete raspravljati čitavu emisiju tome posvetimo, ali to nije istina, ali se tako predstavlja. I sad, mnogi veruju, čak i u našoj zemlji, ne znaju te detalje, što je veoma zanimljiva stvar. Ne znaju kako je Krim bio 200 godina deo Rusije, kako je otet, to isto niko ne zna, pa na zapadu pogotovo. Smatraju da je to neka okupirana zona, a ne da je to ruska zemlja vekovima. Eto, nećemo o Ribbentropu, ali hoćemo o Nemačkoj da kažemo samo. Ruski ambasador u Berlinu rekao je da su Nemci prešli Rubikon, odnosno da su prešli crvenu liniju, a po time je mislio vezano za naoružavanje Ukrajine. Kako će se to odraziti na odnose Rusije i Nemačke? Već vidimo da su im prekidali isporuke gasa, ali to je bilo zbog turbina na Severnom toku. Da li će im možda još više prekidati? Zavisi od Nemaca. Vidite, Nemci su 2 puta praktično zaratili, izazvali rat sa Rusijom u 20. veku. I 2 puta su bili poraženi. Jedan put baš katastrofalno, oni u Prvom svetskom ratu katastrofalno, a u Drugom svetskom ratu totalno, do poslednjeg Nemca. A Rusi su im na to uzvratili krajem 20. veka zelenim svetlom za ujedinjenje. Kad su svi bili protiv, i Britanci, pretpostavljam Amerikanci, Francuzi su bili apsolutno protiv, i sad su im svi oni dobri prijatelji, a Rusije nisu, koji su im omogućili to ujedinjenje. Naravno, Rusi su učinili svojih interesa, raznih, bilo tu mnogih splet okolnosti, različitih interesa, zašto su oni na to pristali. Ali eto, okrenuo se baš protiv njih. To je ono, kako se ono kaže, kad neko nešto loše učini, nekome učini, on kaže,
mora da sam mu nešto dobro uradio čime toliko mrzi. Dakle, onima koji bi poslednjima trebalo da uvedu ili sankcije ili bilo šta, jer Rusi ničim nisu ugrozili Nemačku, naprotiv, snadevaju gasom, otvaraju tržište za nemačku robu, automobile, to je saradnja perfektna. Pa su oni to uradili. A vama su dobili jedno veliko ništa. A bukvalno veliko ništa. To je isto taj sindrom Japana. Budite suverena zemlja, ukinite, mislim da Amerikanci imaju 60-ak baza, manjih i većih, u 65, ako sam dobro zapamtio, u Nemačkoj. Isto važenje, budite suverena zemlja, branite sami, imate svoju vojsku, branite se, vodite svoju suverenu politiku, ne dozvolite da neko prisluškuje vašu kancelarku, a vi da ćutite na to, jer se pravite blesavi. I onda možemo da vas smatramo ozbiljnim političkim faktorima ovako, a mislim da će ti odnosi dalje degradirati i samo se nadamo da neće treći put Nemci zgaze na iste grabulje u odnosima sa Rusijom. Na kraju, hoće li se Belorusija pridružiti Rusiji ili je to sad jedan dugotrajan proces? Pa ona se već pridružila. Oni su harmonizovali sve, praktično već 2/3 su se već ujedinili. Nisu neke ključne, najvažnije stvari, još se tu radi, ali mnogo toga funkcioniše već kao zajednička država. Recimo, na primer, imaju zajedničku PVO kontrolu, protivvazdušnu kontrolu, recimo, potpuno, što je već visok stepen vojne integracije. Ruske snage mogu da koriste teritoriju Belorusije i za ofanzivna i za defanzivna dejstva. Mnogo toga, integrisane su privrede u potpunosti, Belorusija je dobila pristup ruskim energentima pod najmogućim povoljnijim uslovima, čak gotovo na nivou unutrašnjeg ruskog tržišta, hranu. Belorusija je veliki proizvođač određenih vrsta hrane, pre svega mleka, mislim i mesa, i tog veštačkog đubriva koje u Evropi nema, u Belorusiji ga ima u izobilju. Mnogo toga se sarađuje, ali pre svega na nivou te strateške dubine koja Rusija dobija, jer praktično Belorusija je kao klin koji ulazi u NATO i teritoriju Evropske unije. Iz Belorusije je sve mnogo bliže nego iz ove centralne Rusije. I nema, pogotovo posle onih izbora i onog haosa koji su Evropljani napravili u Belorusiji posle izbora 2020. godine, kada je Putin opet spasio Lukašenka, praktično, bukvalno ga je spasio, nema on više nikakav izbor, Lukašenko. Dok je on na vlasti, Belorusija će praktično biti uz Rusiju, a vidjet ćemo konkretno koliko će on biti na vlasti. Sad, mislim da nikakav nije prioritet da on napušta vlast, mislim da su ove turbulentna vremena, ipak je on neki faktor stabilnosti tamo, a u budućnosti vidjet ćemo. Gospodine Bilbija, hvala vam na gostovanju, ja sam zaista uživao u ovom razgovoru. Hvala vama, ja sam uživao, super. Biće, nadam se, prilike ponovo da dođete. Biće, kada me pozovete. Naš gost je bio Bojan Bilbija, ja sam Nikša Bulatović, a gledali ste emisiju Reč. Vidimo se ovdje.